30 i neku godinu se bavim poljoprivredom. Od malih nogu sa ocem sam uvek bio pored njega. Tako, gde god on, tamo i ja sam bio. I kako biste ocenili sada, evo, posle 30 godina, da li je poljoprivreda napredovala, da li se radi na isti način? Naspram toga što smo imali nekada konje, sad imamo traktore, konje su ubačene u traktore, znači to imamo, ti traktori na jako pomažu, nekad se sa konjima radio hektar nedelju dana, sad se hektar odradi za 2 sata i to ti je to, znači oranje, onda ideš setviranje, ideš sejba, prskanje, špartanje i to je jednostavno, to je... Mnogo lakši posao sad u poljoprivredi. Mnogo lakši, te mašine su jako zahvalne za čoveka i manje uložiš fizičkog rada nego nekada da čovek ulagao do 50 godina kad je dogurao, to je već bio star čovek. Znači, poljoprivreda nije fizički sada toliko težak posao kao što je to nekada bilo? Nije, ali nije ni baš toliko lak kao što nam pričaju neki ljudi, da ne kažem da se neko ne uredi. Neko iz grada koji gleda televizor, on misli da je baš tako lako. Ja sam rekao samo da dođu kod mene, da sa mnom šetaju kad treba, ne radi se motikom puno. Ali se ide na njivu tako, znači gore dole se pređe, ona trava malo što... Ne mora ništa da radi, samo da šeta, da vidi kako je laka poljoprivreda. A mi to što oni pričaju da imamo posao samo 2 meseca u godini, mi imamo cele godine posao. Kad završiš sa poljoprivrednom, mašine u radionicu, remont do proleća. Da li je to traktor, da li je to kombajn, da li je to prikolica, mi imamo stalno šta da radimo. Ko će? Uvijek ima posla. Evo da vas pitam, uobičajene kulture su ovdje pre bile ratarske, pre svega mislim na kukuruz, pšenicu i tako dalje. Da, i suncokret. Suncokret. Da li je i dalje tako ili se sad možda poljoprivrednici... Okrenula se poljoprivreda nekad, to je bilo nekad, tu je došla soja, pre jedno 25 godina došla, to je kao moderna biljka i šećerna repa. Znači, bilo je i ranije, ja kao dete se sećam da smo imali šećer, ali nije bilo toliko obimno. Znači, sad je glavna... U kisaču je glavna soja, kukuruz, šećerna repa. Žito, a žito je cena nikakva, znači to žito idemo samo do plodoreda. Plodoreda i čišćenje zemlje. Evo čujem sada da neki poljoprivrednici se odlučuju da iz ratarske proizvodnje odu u voćarsku i da se podiže dosta novih voćnjaka ovdje u kisaču. Pa dosta se podiže, evo baš zadnje vreme dosta voćnjaka, ali to idu preko, ima tu u kisaču jedan sposoban čovek, vredan, što je započeo sa jagodama, sad ima to. Ovaj ima svoje voćnjake i plus pravi proizvodnju tih sadnica. I on rasađuje te sadnice ljudima po selu. Ali to je jako dobro i jako pametno jer ti ne možeš danas, to što stalno pričaju na televiziji, bez udruženja. Ti moraš biti sa nekim u grupi, ne možeš ti 5 gajbi prodati, ti moraš 500, 1000 gajbi prodati da bi mogao negde na tržište izaći. Ne možeš sa jednom, sa 2 gajbe. Znači, to je to udruženje jako bitno. Znači, ti ljudi, taj čovjek mu sve daje, on to plati, ali i uzima mu svu robu koja mu garantuje da ima, će biti... Ima, znači, sigurno kupce, njegovo je samo da radi, što kaže, da, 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 da jest, se bavi svojim jest. Poslom. E sad, znači, ima sad sve više umjesto kukuruza, soje, pšenice, jagoda, jabuka, evo polako i polana počela da se javlja ovdje, malina. Da, da, da. Znači, one potiskuju standardne ratarske kulture. Pa i jeste, ali ja nisam za tu, za te maline, ne znam kako to oni, stalno čujem priče, da stručnjaci pričaju da Vojvodina baš nije podneblje za tu. Tu treba dobro razmisliti šta ćeš, kako ćeš sa tom malinom, koju ćeš sortu, kako ćeš to odrađivati, ali to nije posao za nevredne ljude. Taj svaki posao traži vrednog čoveka, tu moraš biti prisutan. Znači, to ti je kao krava muzara, zemlja traži čoveka. Znači, ti moraš biti sluga na zemlji, ne gospodar. Ti moraš stalno ono što zemlja traži biti tamo prisutan. A sve na vreme, nema bez... Sve na vreme se mora odraditi. Tvrdo se mora raditi da bi zaradio nešto. Pored toga što je to odgovoran i zahtevan posao, što kažete, zahteva jedno prisustvo i praćenje svih modernih tehnologija dostignuća kako biste bili u toku sa savremenim kretanjima. Morate da se interesujete, da pratite stalno, da gledate na internetu šta se dešava, kako se radi, kako se obrađuje, šta toj biljci fali, kad treba da se zaliva, kad treba da se odrađuje, kad treba da se prska, kad treba neka hemija, kapo, kap, bez toga nema. Danas ta, i to i jagode i malina traži preciznost i puno rada i truda.